queste mi ricordo mio, veci tu guda mi vlaži. Sa dvojicom pevača Sašom Matićem i Acom Pejovićem popričali smo na jednom događaju, pa su nam tom prilikom priznali da li od silnih obaveza stižu da se druže privatno. Slabo, ali nađemo mi vremena. Evo, večeras smo ovdje, jutro smo se dogovarali da dođemo zajedno, pošto ne stižemo ovo privatno da se viđamo, a kad se viđamo privatno, vi se viđamo na dugačko. I onda imamo sad vremena. Budu to duge noći. Zato je sad ovako bolje da se malo družimo, pošto Aca... Ali se redovno čujemo i na liniji smo stalno, tako da znamo gdje smo, šta smo... Mislim, u ovom periodu se ne viđamo privatno, kad radimo. Pa to je mnogo posla. Da, pa to je. Sutra je 14. februar, da li ćete kupiti nešto vašim dragim damama? Pa, na primjer, kilo grožđa, jer je i Sveti Trifun zaštitnik od vinogradara. A? Šta misliš o tome? Uopćemo čašu vina. Šalim se. A kada možemo očekivati neki duet ova dva dugogodišnja prijatelja? Ma nismo mi pričali, mi smo već probali to nešto da se desi. Smo imali pesmu koju smo, nažalost, pokojna Marina je uradila pesmu, ali to je ostalo tako otpevano i stoji tako kako stoji. Vidjet ćemo. Pa šta čeka? Pa nešto nam nije... Nije nam se dopalo do kraja sve, tako da možda uz neke dorade vidjet ćemo. Možda sa Dejanom Matićem. Pa to, trio mislim. Da. Pa dobro, nije ni to loša ideja. Otkrili su nam i kako izgledaju njihove noći kada se okupe za svoju dušu. Da vi dođete sa kamerama, da mi ne znamo da ste vi. Ili vi da dođete, ali bez kamera. I da samo znate kako je, ali da ne objavljujete. Dobro, nema to ništa specijalno. A to su sjajne noći. Koje je to piće sa kojim najviše vole da nazdrave? Samo vino. Samo vino. Za početak možda nešto kratko, onda samo vidim. S obzirom na to da su obojica roditelji, razmenjuju li nekada savete o roditeljstvu? Deca sama sa sobom. Samo sa sobom to rešavaju. Jedini naš dogovor je da ćemo zajedno praviti osmatračnicu. A planiraju li možda neki zajednički odmor? Ovo moguće da se desi na leto. Mi smo bili jedne godine na Zanzibaru. E sad, nekako nam se zimus... Nisu kockice poklopila, ja sam malo išao do Barcelone, a ja volim da idem neke toplije krajeve, pa sad vidjet ćemo. Ja 16. idem, tako da jedno čekam da kuponik završim i da... A gdje idete? Malo daleko. Ne moramo baš sve. Ne moramo baš sve znati, da. Jedan moj drugar je bio sad skoro bili su na Baliju. I pošto on zna da ja volim te destinacije, ja ga zovem i ja mu kažem, ja te samo zovem da ti kažem da me baš briga kako ti je tamo i da me uopšte ne interesuje. Aco nam je otkrio i kada izlazi duet sa Eminom Jahović koji je najavljen. Duet je trebao sutra da izađe. Međutim, Emina je državljanin Turske i ona živi tamo i bila je udata za Turčina i deca su joj tamo. I zaista danas posle posavetovali, u stvari ja sam joj rekao da puno pravo ima da to ne objavimo sutra zbog velike tragedije koja se desila u Turskoj i bilo bi zaista bez veze da u ovim trenucima se objavljuje pesma, mislim ne bi bilo dobro ni po nju, a mislim ja sam tu uz nju, tako da odlučili smo da to bude 8. mart i mislim da ćete se i vi složiti da je to zaista pravi potez. Za kraj nam je priznao da li je pružio podršku koleginici usled tragedije koja je zadesila Tursku. Kako gdje sam, odmah sam ih zvao i razgovarali smo kako su djeca, kao što tiče njene porodice, svi su zdravi, dobri i okej, tako da, ali bez obzira, svi su pogođeni tamo.